vremenom se pojavio Royal Bell koji je svima nama olakšao u Srbiji kvalitet Dobermana. Znači, ili on i dalje postoji ili? Pa verovatno postoji, ne znam da li ima odgoj, ali postoje još, ali se ne bave odgojem, već su stariji su ljudi, mislim. I oni su postigli u životu sve, što se tiče Dobermana. Oni su toliko svetskih prvaka i DC Zigera, Bundesigera, DFU Zigera imali da niko ih više neće obići nikad. A jako su kratko držali, možda jedno 15 godina do 20 godina su najviše bili u rasi.